Tragedija koja se dogodila 3. maja prošle godine u osnovnoj školi Vladislava Ribnikara promenila je Srbiju. U poslednjim danima 2023. godine na suđenju u Višem sudu u Beogradu u parničnom postupku koje se vodi protiv roditelja dečaka, ubice i osnovne škole Vladislava Ribnikar, svedočili su roditelji ubijene dece. Tim povodom sa mnom je gospođa Zora Dobričanin-Nikodinović, advokat, punomoćnik oštećenih porodica. Dobar dan i dobrodošli na televiziju Informer i hvala što govorite za naš program. Hvala. Svedočenja roditelja potresno su bila i veoma bolna. Imali smo prilike i do nas kao i medija i javnosti su zaista stigle neke rečenice koje apsolutno kidaju dušu i negde, hajde da krenemo od toga kako je izgledalo zapravo, evo, kao što sam i rekla, poslednjim danima suđenje 2023. godine. Ono što mogu da vam kažem to je da mi je drago da vi držite pozornost javnosti na ovoj temi, jer je ubistvo tolikog broja dece i njihovog čuvara Dragana nešto što je zlo koje je obeležilo prethodnu godinu i na što svakodnevno bi trebalo da podsjećamo i da se apsolutno nikada ne zaboravi, niti da jedan promil padne u zaborav, jer to je tema koja je aktuelna svakodnevno. Na kraju prethodne godine bilo je ročište u parničnom postupku radi naknade štete i protiv roditelja maloletnog dečaka ubice i protiv škole. Ja lično ne učestvujem u tom postupku jer sam ja punomoćnik u krivičnom postupku. U tom postupku zastupa moje klijente koje ja inače zastupam i u krivici, zastupa kolega Ognjen Božović. Međutim, znam šta se tamo dešavalo, znam koliko je bilo teško, znam koliko je bolno, znam i od njega i od onih ljudi koji su bili u publici, ali i od samih roditelja, koliko je to bilo tužno i koliko su maltene gotovo u svakom trenutku u sudnici svi bili pod emotivnim nabojem, da je maltene sve vreme se sudilo pod suzama. Tako da to je nešto što je ne obeležilo samo prethodnu godinu, nego mislim da je to nešto što obeležava ovo stoleće. Tako je, nažalost. I da li na bilo koji... Jer jedna stvar je kad vi čitate, a druga stvar je kad vi pred sobom čujete i vidite roditelje koji su bukvalno izgubili sve i koji sad pričaju jednostavno o svojim emocijama prema toj deci, o njihovom odrastanju. Oni ponovo preživljavaju i sve te neke lepe trenutke sa tom decom i na taj način objašnjavaju koliko im sve to nedostaje i zaista ti roditelji su ljudi koji su zaista zasluženi svakog divljenja. Gospođo Božović, da, ona je kroz suze otkrila da je svoju devojčicu prvi put poljubila 6. maja u porodilištu, a da je poslednji put godinama kasnije 6. maja u mrtvačnici. Ja moram da vas pitam, kakav je odnos roditelja dečaka ubice prema roditeljima stradala deca? Ne znam šta bih vam tu rekla. Ono što znam, to je da su roditelji stradale dece, odnosno pobijene dece i Draganova porodica vrlo posebno potrešeni zbog odnosa koji porodica dečaka ubice ima prema njima. Šta to znate? Jedna stvar je kad se desi zlo, pa kad oni s druge strane ili znači izvršilac ili članovi njegove porodice dođu, zovu, trude se da izjave saučešće na bilo koji način, osjećaju, pokazuju neko kajanje, grižu savesti i tako dalje. Međutim, saučešće, međutim, porodice ubijene dece i Draganova porodica to ni u jednom trenutku nisu osetili s druge strane i to je ono što njih posebno boli i posebno uznemirava. Jel postoji nešto čime oni transparentno to pokazuju i dokazuju? Ne, ne, znači jednostavno razlog zbog kog im oni nisu pokazali podršku u tim takvim teškim trenutcima
je njima nepoznata, ali jednostavno oni to tako osjećaju. I uopšte imate i iz svega što imate u javnosti, iz svih pisanja i tako dalje, to je nešto što njih posebno pogađa taj odnos. Da, i taj trenutak kada je gospođa Čikić postavila pitanje zašto si mi ubio sina. To je jedan od najtežih trenutaka mojih u mojoj advokatskoj karijeri. Znači, to je nešto što... Mislim, ona je pričala o tome na ovom sada suđenju i to je bilo u medijima. Inače, ja to svakako ne bih iznosila. Ali njen doživljaj taj i uopšte doživljaj svih nas u sudnici u trenutku kad to pitate, to je... Ne znam što da vam kažem. Da, jasno. Recite nam, a sad mi sa druge strane, meni je jako ostalo upečatljivo kada ste gostovali kod nas, kada ste baš bili kod mene u našem Info jutru pre nekoliko meseci, kada ste rekli, kada bi samo videli sve ovo para dušu i zastrašujuće i kao što ste rekli tragedija stoljeća, ali rekli ste tada, i to mi je ostalo jako upečatljivo, da smo videli te fotografije i da smo videli te videosnimke. A zašto vam to pitanje postavljam? Zato što sa druge strane smo svedoci da postoji veliki broj mladih ljudi koji u ovom dečaku, ubici, vidi, pa ja zaista, poražavajući što ću da izgovorim reč idol u ovoj konotaciji. To su bolesnici, izvinite, ali ja s punim pravom mogu da kažem da su to bolesnici. Samo bolesnici mogu to da podržavaju i mislim da se u tome sa mnom slaže 100% zdravih, zdravoumnih građana Srbije, Evrope, sveta, planete. Slažem se, naravno. Dakle, samo bolesni, svako ko to podržava je sigurno bolestan. Da li ima dijagnozu ili nema, da li je išao kod doktora ili nije, ali to samo bolesni umovi mogu da podržavaju. A što se tiče tih, ja sam zato rekla, kad bi nekako moglo da na minut samo svi vide dve, tri fotografije iz tih učionica, iz te škole, da vide dve sekvence video snimka, znači, apsolutno istog trenutka bi svaka pomisao na bilo kakav oblik empatije prema dečaku ubici prestao. Da, da. Znači, to je nešto, ja sam stvarno za svoju višedecenijsku karijeru advokata videla svašta, ali to je nešto što, znate, deca koja su došla u školske klupe da bi naučila nešto, da bi izašla puno znanja odatle, da bi izašli na školski odmor i tamo se srela sa svojim simpatijama i tako dalje. Znači, su zauvek ostala u tim klupama i tu su, znači, se zauvek ugasili njihovi životi. To je masakr. To je... Zaista, svi smo učili u školi da je najveći masakr izvršen nad decom u Srbiji bio Kragujevački oktobar, kad su Nemci streljali četu đaka u jednom danu. Ovo je, ne znam da li je gore to, gde je stradalo mnogo više dece, ili ovo gde su deca ubijena u trenutku dok gledaju svoju nastavnicu, stiču znanja i tako dalje, ili dete mojih klijenata Božovića koje sedi i dežura u prizemlju, Dragan koji stoji na ulazu u školu i komunicira sa dečakom koji ga par trenutaka nakon toga ubije, upucava i to vidite sve. Mi smo sve to videli, sve se to vidi na snimcima, razumete? To je strašno. Ja neću sad da koristim neke druge reči, to već koristim apsolutno jednostavne reči. To je strašno, to je zločin neviđenih razmera i jedino što je važno to je da se to ne zaboravi. Moj deda je govorio, moj deda Solunac, jedan vrlo pametan, iskusan čovek, je govorio kad se desi neko veliko zlo da se ne zaboravi. Jer se veliko zlo zaboravi kad naiđe drugo veliko zlo. Mi smo dan nakon toga imali drugo veliko zlo takođe kod Mladenovca gde je takođe stradalo mnogo, mnogo mladih ljudi. Znate, nama se
desilo zlo za zlom koje mi moramo do detalja da ispitamo. Ja sam prvog dana rekla i ja ću iza toga stajati, makar ceo svet bio govorio drugačije. Naravno, znači, ali ja imam, samo malo, imam ubeđenje apsolutno da je u pitanju terorizam. Apsolutno. Zato što je nakon tih dana ništa više nije isto. Razumete? Roditelji su ranije uvek bili mirni. Ja kao roditelj koja sam imala školsku decu. Kad deca uđu u školu, vi ste mirni dok deca izađu iz škole. Znate? Tamo su bezbedni. A sad je škola postala takođe jedno mesto gde se roditelji osjećaju nebezbedno. Moj prijatelj koji ima decu koja idu u tu školu, kaže, ranije sam bio najsigurniji kad su mi deca u školi, sad sam najnesigurniji kad su mi deca u školi. Znate? A neko ko je to osmislio, neko ko je to osmislio je upravo to hteo, da se svi zauvek plašimo odlaska, gde smo najranjiviji svi, gde smo svi najosjetljiviji kod dece. Neko je to dobro proučio i neko je dobro osmislio da u Srbiji deca ne budu bezbedna kad su u školi. Neka kaže ko šta god hoće, ali dok ja bih zaista i ja apelujem i dalje na sve da se svaki segment ispita, i jer ja jednostavno ne mogu iz svega što znam, iz celokupnog mog znanja i iskustva, ja apsolutno mislim da je u pitanju teroristički akt i da je sve to podržano od nekih odraslih zlih ljudi koji su tom detetu to ubacili u mozak, onda ga uticali na njegovu obuku i tako dalje i tako dalje, otkrili ga na određeni način, a onda, mislim, i ta njegova perfektna obuka za pucanje i tako dalje, koja ga je ohrabrila da sve to uradi, sve to vrlo, vrlo, vrlo i dalje pod znakom, odnosno u fazi ispitivanja, i ja se iskreno nadam da se neko time bavi negde. A što se tiče krivičnog postupka, on bi trebalo da počne, odnosno glavni pretres bi trebao da počne, ja mislim, krajem ovog meseca. O kom pravcu će da teče saslušanje porodice dečaka? Postupak se u ovom trenutku vodi protiv oca dečaka ubice i protiv majke, protiv Vladimira i Miljane Kecmanović i protiv dva radnika iz Streljane. Protiv oca se postupak vodi zbog toga što nije, kako optužnica kaže, zbog toga što nije na adekvatan način obezbedio oružje. Protiv majke se postupak vodi zato što je njen DNK na jednoj čauri. A posebno je tu zanimljivo to što je ona baš stručnjak za DNK i pošto ona baš radi na biološkom fakultetu tamo gde se otkrivaju DNK, gde se dostavljaju dostavlja DNK materijal i vrše se veštačenja u drugim predmetima, u drugim krivičnim postupcima i tako dalje. A ovi radnici obezbeđenja odgovaraju za davanje lažnog iskaza, jer prema stavu tužilaštva postoje dokazi suprotni njihovim iskazima koje su oni dali u krivičnom postupku. Kakva je situacija kada je reč o školi i da bude memorijalni centar? Da. Što se tiče ovog krivičnog postupka, samo moram da kažem jednu još zanimljivu stvar, odnosno važnu stvar, a to je da taj krivični, u tom krivičnom postupku na strani tužilaštva učestvuju dva tužioca, a obzirom koliki je to materijal, ne bi bilo na odmet da učestvuju i pet, iskreno. Jer vi imate samo, ne znam, 9 terabajta zapisa sa elektronskih medija i to sve treba proučiti i tako dalje, da nije bilo i nas punomoćnika oštećenih koji smo u tome učestvovali. Ogroman je to posao za tužilaštvo. I sad, jedan od tih tužilaca koji učestvuje u postupku i koji je zaista, obojica su odlični zaista, ali jedan tužilac je nekako bio više u kontaktu, po verovatno planu tužilaštva, u kontaktu sa roditeljima i tako dalje. Pritom, roditelji su ljudi koji su vrlo pogođeni, izgubili su sve što imaju i nekad postavljaju i pitanja koja nisu baš direktno u vezi sa postupkom i tako dalje, koja nisu
formulisala na pravnički način. Međutim, taj tužilac uvek ima strpljenja za njih, uvek im da odgovore na sva njihova pitanja, uvek može da ih primi i tako dalje. Oni su zaista vrlo zadovoljni njegovim radom, ali tužilac je upućen iz osnovnog tužilaštva u više tužilaštvo i njemu u februaru ističe taj rok. Znači, tužilac koji je odradio, jedan od dva tužilaca koji je odradio ceo taj posao vezano za istragu oko Ribnikara, će u februaru mesecu se vratiti u osnovno tužilaštvo. Zbog toga, su roditelji vrlo uznemireni i vrlo potreseni, jer za jednog tužioca koji ostane, to je previše posla, a sad neko novi da ulazi u taj predmet, to je opet potrebno godinu dana. Jel? I zbog toga su roditelji i ostali članovi porodica oštećenih uputili peticiju Visokom tužilačkom savetu da se pod hitno okonča započeti izbor i da se obezbedi način da sada aktivni tužilac koji je upućen iz drugog osnovnog tužilaštva ostane u višem tužilaštvu i da ostane na ovom predmetu. Jer se bojimo, svi oni posebno, da bi ukoliko to ostane samo na jednom tužiocu, posebno kod činjenice da se još radi na tom događaju, znate, da bi to moglo da škodi celokupnom tom postupku i tom koji se sada vodi pred Višim sudom u Beogradu, a i tim drugim postupcima pred Višim tužilaštvom u Beogradu. I za kraj da mi kažete za školu. Roditelji su podneli peticiju pre više od 20 dana Visokom savetu tužilaštva i apeluju da se obezbedi da sada aktivni tužioci obojica ostanu u tom predmetu do kraja. Ono što, šta ste hteli još? Htela sam za kraj da vas pitam kada je reč o školi i inicijativi da bude memorialni centar. Da, postoji, mislim, to već nije sporno, to smo mislili, da deo škole u kom se to desilo, kako to kažu mala škola, da u taj deo postane memorialni centar, jer zaista nije normalno da u učionicama, u prostoru gde je toliko krvi i tako dalje, gde je toliko duša i života ugašeno, da tu sad čujete dečiju graju, smeh, pesmu. To je jednostavno, nije normalno. I bio je dogovor i sa predstavnicima nadležnih ministarstava i tako dalje, da taj deo škole, čak sam i lično jednom prilikom bila prisutna tom razgovoru, i deo dvorišta bude pretvoren u memorijalni centar. Međutim, ono zbog čega su roditelji posebno uznemireni zadnjih dana nove stare godine, čak su me 31. decembra zvali da me pitaju da li sam ja to čula, da je novo rukovodstvo iz škole odlučilo da na drugom spratu, znači u prizemlju se desilo ubistvo, a na spratu gore da će odvijati nastavu u nastavku školske godine. To je roditelje jako, jako uznemirilo i vrlo su uznemireni i jutro su me čak zvali zbog toga. Dakle, roditelji su jednostavno spremni da ideju o memorijalnom centru brane na svaki način i apsolutno su protiv toga da u tom delu škole gde su njihova srca ostala zajedno sa srcima njihove dece, da u tom delu se u bilo gde, ni u prizemlju i na spratu i tako dalje, odvija nastava. Dakle, jednostavno, ceo taj deo treba da bude memorijalni centar gde će se kasnije odvijati i predavanja, gde će dolaziti deca iz cele Srbije, gde će se praktično taj memorijalni centar treba da služi kao prostor na kom će se odvijati preventivna predavanja, edukacija i tako dalje, da nam se ništa slično više nikada ne desi. Zato u ime roditelja apelujem da niko ni ne pomišlja da u tom delu škole, u bilo kojoj učionici, u bilo kom
prostoru tog dela škole pokuša da odvija nastavu u nastavku školske godine. Znači, to je molba, jer mislim, molba, apel, jer to nikom ne treba. Roditelji će, bukvalno su rekli da su spremni da za to ostanu zauvek u školi, ispred škole, jednostavno to neće dozvoliti. Ako je to samo trač, ako je to samo priča, ja saopštavam da je to njih mnogo uznemirilo, a ako je bilo kom to palo na pamet, nek odustane od te ideje. Eto. Hvala vam na ovom razgovoru. Hvala što ste bili naša gošća.